Vrlo često u razgovoru sa vama dotakne se ona najčešće ono tipa jao pa mi bismo da idemo malo na planinarenje, malo da se proštamo šumom, ali ne možemo, znate, deca, to daleko, to visoko. E pa, upravo zbog toga danas smo izabrali jednu posebnu stazu za vas koji hoćete malo da se proštate sa decom. Pa dobrodošli u još jednu avanturu. Jastrebac kaže da je najšumovitija planina na Balkanu. Nalazi se u neposrednoj blizini Kruševca i pravo je mesto za one koji uživaju u prirodi i rekreaciji. Vazduh koji omamljaju utabane staze koje vode do mnogih mesta i predela sa kojih se pruža jedinstven pogled, nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Staza od planinarskog doma Žarko Žarić do vrha Bela Stena prelazi se bez kačketa i kreme za sunčanje jer prolazi kroz šumu gde je u svako doba dana hladovina, a dugačka je oko 6 km u jednom pravcu. Cilj ovog videa nije da vam pričamo o usnulom jastrebačkom zmaju, čak i mala deca znaju da on postoji, već da vam u nekoliko minuta pokažemo jednu lepu porodičnu planinarsku stazu koja će vas odvesti na, kako kažu, jedan od najlepših vidikovaca u Srbiji, Bele Stene. Staza je dobro obeležena, tako da nećete imati nešto posebno problema da je nađete. I baš zato što je dobro obeležena, ovo je jedna od popularnijih staza u Srbiji, jer je pristupačna za sve uzraste. A na putu do Bele Stene proći ćemo i pored vidikovca Sokolov kamen. Nije. Koliko me čujete od ovog vetra, ali strahovito duva, neverovatna jačina vetra. Kod Sokolove Stene je toliko duvao jak vetar da smo na trenutak pomislili da bi možda trebali da odustanemo i da se vratimo nazad. Ali ipak smo nastavili dalje jer smo znali da je Bela Stena tik ispred nas. Ovde je sad već malo i zavetrina. O, hvala Bogu!
popeli smo se. Da. Napokon. Viš te lep pogled. Počinje kiša i baš duva vetra. Treba što pre da se sklonimo odavde. I evo, dok se ovaj video polako približava kraju, hteo bih da vam kažem šta vam je potrebno za ovu planinarenje ili šetnju, ili nazovite to kako hoćete. Treba vam vode, treba vam neke grickalice, ponesite preslaku i ne bi bilo loše da ponesete kabanicu. Ja uvek nosim sa sobom kabanicu. Za sada toliko, ostanite uz kanal Preprirodi se, do nekog sledećeg puta, svako dobro. Nego, da li ste čuli za Owena Glendowera iz Majeve linije?